Sagi, pa zašto ga nisi opravio jebenu suncem u jeben? Jeben ti krš. To si stavljao, je pa se. A jebote, Bog. Vaša je paška svećica, bravo jedan. Ti tu upravljanje sferi. Jebote, Bog i Bog. Nalazimo se kod Donjogajtanske škole. Došlo je do nekog kvara na Ceginovom motoru, ali nadamo se da će se to brzo otkloniti. Evo, onaj maše tamo. Za jedno 10 minuta nadam se da ćemo krenuti. Posle nepun sat vožnje stižemo na Gajtanska vrata. Odavde je izvanredan pogled. Ali je nešto jutro malo maglovit. Doručkujemo. Ovo su sama Gajtanska vrata. Evo ga ovaj Cegina je tu, da. Tek je nešto zakasao sa gumom, međutim nadamo se da će sve da bude u redu. Nemoj da se nerviraš. Dok moj burazer Stanković je veoma oduševljen svojim motorom, on ljubi ga u ručice. Dobro je. Evo Siniša. I on je čak uzeo da jede. Pa nema, umorio se čovjek. Imam kubasicu, hoćeš kubasicu? Čage? Hoćeš kubasicu? Kako? Nije vršaj. Ček, Većo je. stani, je! Čekaj! Vadi ga dole, vadi ti ga. Ti tu me. Evo ga, nemoj da Čekaj. A one Pa ko zateže bre ovo? Nemoj da baci žicu. Ček. Nemoj da baci žica one. Gdje ti je žica na druga? Daj mi šapci jer ti imamo. Gdje ti je druga žica što si izvadi iz ovoga? Ti tepaš gumu bre, konju jedan. Daj na vas. Drži kako. Nije batimo ne. Dikle? Dićo, okreni kameru na Haha, Jenki jede. Evo je kapica. Dalje ispod Gajtanskih vrata. Sreli smo našeg kuma, prijatelja, rođaka. Radivoje Žugića. Pored jednog dobrog i lepog izvora. Tam je se bilo na Bojovac. A jede. Dobra. Dobro je, a? Super ej. Što je voda ljudi? Led. Da probamo od ove vode. Krsti se ti. Dobro li je voda, Sića? Šta je bilo, Cegina? Šta je bilo? Krvni posao na paljku. Dobro. Muđao. Pivo, odli iz mesta. Oj, djevojka, Malo sad ćete kreni. Sad ćete. Ajde. Dobro, ajde ljudi. Ne imaš ništa? Ne. Ovo to vam. Ćao. ovo se sve vidi posle. Da, to je. Ne imaš ništa? Ne. Ovo to.